Kao što znate, mi smo u ovoj godini maja meseca ušli u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom i činimo vlast na nivou opštine Obrenovca. Napravili smo plan za 2017. godinu i u 2017. godini očekuju nas više angažovanja i više novih radnih mesta. Samim tim ćemo stvoriti uslove za svi oni koji čekaju na biro rada da se u što kraćem roku zaposli i smanjit ćemo broj nezaposlenih. To je naš cilj, osnovni cilj je da bude što manje siromašnih. Čestito bi svim sugrađanima Obrenovca novogodišnje i božićne praznike i novu godinu 2017. i poželujem dobro zdravlje.